A što sam htio ti reći? Razmišljaju li ti dobrovoljci da postoji mogućnost da ih neko ubije? A ne. A to im ne pada na pamet? Ne pada im to na pamet. A, to je mi neko objasnio. Oni misle da će to... A to su patrol, evo više. Pa kad se malo da biju? Da kad se, za saobraćaj. Saobraćaj na patrol. Tamo da odbrane ta narodu samo ih sebe, jel? Da malo kapse, da maltretiraju, da pucaju po noga. Pa dobro, nije sad to toliko baš krenuo u daljinu, da se krenulo već, ali eto ima dobrovoljac, ako bude trebalo da se krene... Znaš ti što rade dobrovoljci kad dođu tamo? Dobro se pozdravio, dobar dan. Mi smo dobrovoljci, sad ne govorim. Ako ste kogu hapsili... Da bijemo. Možete li nas puštiti samo da ih maltretiramo? Pa bi se mi vratili, treba mi 5-6 dana i onda... Šta si radio, majku ti jebem? Jesi našao da otcepljuješ Ukrajinu od Rusije, pičko? I odmah je pravi pištolj! Šta to pričaš? Pričaš srpski, majku ti jebem. Oca ti jebem, šta to pričaš? Ko ti si pedo? Ko je pedo jebem ti, majku ti jebem? I onda za 20 dana, ja sam toliko odmora uzeo iz firme, ja moram da se vraćam u tom drugom. Ljudi, mene šef zove, ako ima još neko da ga izbijem, ja moram da idem. Moram preći trabiti u firmu. To mi je jedina kura leba. Moram to prijat. Da zapale pođe koje auto i to je to. E pa što je to, majko moje? I tovari se na kufer trege ko se može... A vjerovatno će biti... Kasetofona. Viće pođe koja slika, vjerovatno, metička i to. Ruske estete. E pa, zamisli ti ideš u neku tamo državu drugu da... Ja ne znam. Jebi ga, postoje zavisnici od rata. Da, da. Ne možeš da izdržiš, kriviš da se neće ratu i da ti ne pođeš. Da ne učiniš neko krivično odjelo, koje u ratu nije krivično odjelo.